Nica Dalila mu se ušunjala u krevet. Obasipala ga poljupcima, on je pribio, pijanice, srušićeš sve. Dalila Dragojević kada se vratila sa intervjua iz Šiša bara, gde je Darku Tanasijeviću govorila o svojim emocijama prema Filipu Caru, došla je do muža Dejana Dragojevića i poljupcima ga probudila. Mogao sam i ja, Dalila, mogao sam, našalio se Đedović. Dejan je zagrlio svoju bivšu ženu i povukao je da dođe kod njega, ali je ona odbila i ustala. Bila sam na razgovoru malo pre i sad sam mirna. Kako ćeš takav ako te pozovu, rekla je Dalila. Ovaj došao tamo i ispovraćao se i izrigao, fuj, a meni ovde stoji, pa onda čuje Mikija. Au, brate, pričala je Dalila o caru. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.